Ministar privrede Saša Radulović rekao je da je uveren da će se Srbija, ako bude sprovela potrebne reforme, naći na dobrom putu ka boljem privrednom rastu, za koji, kako je istakao, postoji veliki prostor. On se na ekonomskom forumu Centralne i Istočne Evrope Euromani na panelu Evropa, oporavak i rast, kojim je otvoren skup, saglasio sa predstavnicima finansijskih institucija Bugarske i Rumunije da je stopa rasta u regionu slabija od potrebne. Radulović je istakao da je potrebno smanjiti porez na zarade, ukazujući na činjenicu da na prvih 300 evra koje neko zarađuje u Srbiji mora da plati porez u iznosu od 120 evra. Ključne reforme su prvo zakon o stečaju i zakon o privatizaciji, koji bi morali da budu donešeni u Skupštini do kraja januara meseca. Oni nam daju temelj da možemo da završimo restrukturiranje i da prekinemo sa praksom koji smo imali poslednjih 10 godina, koja nas je jako mnogo koštala, koja jako mnogo košta budžet. Znači, taj deo je jako važan. Ovi zakoni su takođe i preduslov da bi mogao da funkcioniše tranzicioni fond, koji bi trebao da pomogne ljudima da prođu kroz ove teške promene koje radimo. Zatim, zakon o radu, koji je kritičan.